uzela bi ovu šerpu ovde. Tako bi ga lupala u glavu, bi mu lupala tiganj, tu. Ovo je tiganj kancerogeni. Da. Onda bi ga uvatila za vrat, odvela bi ga do WC-a, onda bi mu zabila glavu u WC šolju i gurala ovako i puštala vodu. A pre toga bi... Ljudi, da znate kako smrde neko mnoge u sobi. A pre toga bi... pre toga bi se israla u tu WC šolju i onda bi mu u govno, znači, ili bi zvala Irmu da sere. E onda bi mu u, to, u tu glavu, znači, nju bi natrala da sere. Viš ti šta on izvlači za mene, kakve reči, šta ja da pričam, šta ja da radim. Sad se li ga prebiš? Da. Malo me fali konec. Vidio si, da, krenula ti ruka već. Ne mogu da se, znači, ja ne znam kako se ja kontroliš. Ali mnogo on slovo. A preželi jedan nedelj i spremi ko mačku. Ali to bi baš morala, znači, da ga... Kaži, časti. Da ne želim. Jasno. Šta sad? Pa kad će jedu, kod deset? Pa nije dok ovo upaleš pored. Ti ne... Nemaš brašno. Nema, ti... šta znaš da ste mi vi kupili? Ništa ne mogu. Da umesi pogač, sprži jaja, ješće mu juč. Jao, kad izađem napolje. Pa kad ga nađeš? Mamu svima. A mislim da kad zapne me neće zanimati. I ja mislim. Ništa i niko. Imaš milion svojih nekih obaveza i preči stvari od Ivarića i drugi. Zabunite kurac. Bilo koga. Vidje ovo malo. Mogu da pipim butku? Eto, čao. Dao te kad. Kako ja ne štijem tu u vratu? Daj da pipim butku. A, baš. Ovako da stegnem. Ti stegnem, vidim kakvi su mišići, ajde. Maki, skupi da te sa noge. Stegni jako, vidi kako iskače mišići. Vidi, desno bre. Ovako, stegni pravo. Da je to, vidiš ovdje taj zavis. Ovo. Viš? Daj da pipim, neću ti pojedem na ovoga, me mati. Ne mogu. Ali bole mi leđe, ne mogu dugo da stojim ovdje. Šta bi pipao moj mišić? Da pipim mišić, neću pipao nešto. Pa, mišić ko mišić. Tako iz ova teo da pipne ovako moj gleda, da vidi da li sam silikone i krenuo i ispalo da me uletio za sis. Ja ne, u butka šta. Ma boli me baš ovo na vidiš, šta je da se pravdam ovdje ovim znači, ljudima. Kako Marijana debela tvrda? Znači baš. Mas. Ne znam. Mas. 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 Ma bre, da sam tela da budem s Pekin bila, mislim da sam tela nešto imam s njim. Pozdrav za brata Pekija. Jebote on.